Ćao drugari, dobrodošli na današnjem epizodu na kanalu Šta da jedem i u današnjem epizodi ponovo poručujemo klopu preko Volta, naše omiljene dostave. Tako i ne zaboravite da iskoristite naš promo kod SD400 za 200 dinara popusta na vaše prve tri poručbine. Tako je, a pored toga, ako imate Volt aplikaciju, vidjet ćete da su u toku dosta dobrih akcija, 30% popusta na određene restorane, 20% popusta na McDonald's poručbine i naravno ukoliko ćete poručiti od mesta od kojeg mi danas poručujemo, to su Walter Ćevapi, imate dostavu za svega 119 dinara gde god da se nalazite. To je veoma dobra ponuda ljudi i danas ćemo da se raznesemo od Walter Ćevapa. Aplikacija je tu, tako da ajde da krenemo da poručujemo klopu. Može. Ok, drugari, evo nas na stranici Waltera u Zemunu. I Tomo, šta bi smo mogli danas da radimo? Hoćemo 10 ćevapa, a? Čekaj, vrati, prvo 10 upala s lukom, molit ću. 10 komada sa lukom, da vidimo gde je luk. Nećeš pavlaku? Ne, samo 10 upala s lukom. Nećeš kajmak, nećeš ništa od toga. Zapravo može kajmak. Kajmak, a? Može. Sa kajmakom? Staj kajmak. Sa kajmakom. Nek ide život. Dobro, 10 komada sa kajmakom. Dobro. Onda imamo i standard pljeskavicu. Imamo pljeskavicu na kajmaku. Imamo gurmansku pljeskavicu. Hoćemo samo luka. Ili pavlaka kupusa. Pavlaka kupus može. To je naš ŠD kombo. To je naša ŠD kombinacija definitivno. Suđukice velika porcija, bez naravno. Bez toga znači bukvalno. Hoćemo sa semplima kakvi su. Ne, brate, molim se. Samo suđukice, ništa više. Samo suđukice. Dobro, brate, dogovoreno. Nemoj da nas razapnu, brate. Ovo nikad nismo probali u Walteru. I mene zanima, ramstik. Imaju ramstik, imaju i biftek. Ajka, može, ramstik. Jedno i drugo. Može. Ja sam za jedno i drugo. Ramstik, dodajemo ramstik, biftek, dodajemo biftek. Kako ćemo? Srednje pečeni. Slabo, zašto dok ti dođe do ovde ima da bude srednje pečeni. Hoćeš tako da bude. Protip. Slabo pečeni biftek i naravno na kraju ćemo malo da dodamo nekih salatica da nam bude malo lakše. Paradajz sa sirom, da, naravno srpska salata, da, šopska salata, da i pečena paprika, 2 komada. I moram da ti kažem jednu stvar, ja bi pojačao još 10 ćevapa. Još 10 ćevapa. Još 10 ćevapa. Nek ide život, nek ide još 10 ćevapa, slažem se, brate, dodat ćemo isto ovo, to je to, brate moj, vraćamo se nazad. Koliko smo se ošurili? 7340 dinara je današnje poručbina, drugari, poručujemo, čekamo da nas stigne i ajde vidimo kako to sve izgleda. Može. Tu smo za koji trenutak. Drugari, naša klopa je stigla, 3 kese pune. Bukalo pune kese, brate. 7340 dinara je ovo koštalo, što je zaista dosta, ali... Poručili smo svašta, moramo da kažemo, ruku na srce, svašta smo poručili. Stiglo je jako brzo, nemojte zaboraviti Volt, omiljena dostava i najbrža dostava u gradu. A mi to majde krenemo redom. A, već si našao nešto, a? Već si nešto, bratko, čekaj, ovo je što imamo ovde. Jo, brate, previše sam. Ovo je previše, brate, stvari. Dobili smo pomfri, a? Da, brate. Uvijem, kakav je pomfri. Šta je ovo? Opa, ovo su nam stejkovi. Mislim, brate, kad su videli poručbinu da su se ljudi uhvatili za glavu. No, ja bi se uhvatio za glavu, bukvalno. Ovde su mi rekli da su salate, da pazimo samo da se ne prevrnu. Izvadi to, brate, molim te. Pažljivo, nežno. Pomfrit je odličan, inače ovaj pomfrit, odličan, prva liga. Imamo dve porcije paprika, ja mislim, tako je. Opa, to je. Opa, evo je, srbiše. Srpska. E, brate, šopska. Evo je, brate, još jedna šopska. Paradajz salata. Ajme, paradajz. O, boga mi, ovde ima svega i svačega. Tomoš, čime ćemo prvo da krenemo? Ćevapima. Ćevapima, brate. Ćevapi, ajmo se ovo ostalo sa strane. Gdje su nam ćevapi, brate? Evo su ćevapi ovde kod mene. O, koliko hrane ovde zapravo ima, prijatelju moj. Prijatelju moj, mislim da je ovo isto u... Znači, ljudi, u Walteru zaista kad poručite za mnogo para i dobijete za mnogo para. Realno da, realno da. Evo ga, evo su naši ćevapi. Kajmak luk. Oho. A? Šta kažeš? Brate, da čujem. Da čujem, brate. Nered na stolu, ludnica. Ispadaju ćevapi levo i desno. Ajmo kako je. Ispano dobro, brate. Ispano dobro. Nijem ćevapi da kao tebe. Ja pričam godinama unazad. Kada pričamo o ćevapima, Walter ćevapi su zlatni standard, po mom mišljenju. Nikad nisu loši. Ja ću, brate, da jedan sve prstima. Ne, a? Evo. Budu gospodi. Ma, a? Vidimo kako su mi bile lučene, brate. Meni je ovo... Ja, omiljena bukvalna salata. Čekaj da stavim, ajde ti tu tako uzmi. Ovo je bila lučena. Neću za... Opa, a? Brate, šta kažeš? Jel ima seal of approval? Brate, ovo dobro. Već vidim da miriše lepo na sirče. Idemo. Da je ukiseljena lepo. Odradili su je ekstra. Kako je slana, da im je belog luka, tako naravno. Bukvalno idealno. Znači, ne zazam se.
Sada ću ovako, brate, ja. Imam još jedna lepinja, lepinju ću ostaviti sa strane. Prokada je dobro, mislim, prokada je dobro. Sada mi možete ovo pravljati slasa kafe. Kada ćeš malo belbučare, dobro sam uzao dve. Da se razumemo, paradajz salata zavisi od paradajza. Kako je paradajz? Korektno, to je to. Ima kakve paradajz salatica. To je to. Klasika. To. Naravno, ovo je mnogo, paprika je neuporedljivo bolja, ali i ovo je okej. Znači, ima kakve pljeska, vrati. Vidi koka, brate, pre svega, vidio. Ove imamo, brate, stekove, šopski, to stavimo ovde strane da mogu ljudi da vide šta se dešava na stolu, da ne bude 100% haos. To može već tako. I ovo ćemo ovako da fiknemo. Ovo je srpska salatica. Brate, da si pravo, brate, srpsku salaticu? Da nisam, brate. Vratno je ljuta. Nikakova ljuta paprika, da li je ljuta? Pa domaća ljuta, brate. Kako što mi sad imamo iskustva s ljutim paprikama. Da. Evo ga. Oho! Nije valjda, brate, a? Hvata za grlo. Kako ćemo mi sad, brate, daj prebaci ovo na dasku, brate. Ajde na dasku, prebacimo. Evo je tvoje. Hvata. Ovo je tvoje, brate. Moje piće. Za mladiće. Da. Šopska salata. Ja nisam neki ljubitelj šopske salate. Ja volim šopske, nisam drugo. Brate, pljesko prebaci. Brate, pljesko prebaci. Ovo je tajma, brate, jako dobar. Da, mnogo dobar, brate. Znači, natopljeno za sve pare. Okej. Samo i stresi, brate. To. To. Ovo ćemo da sklonimo da ne smeta. Seci na pola, brate, a? Ja bi da sečemo na pola. Pljesku na pola da sečemo. Tako prvo da je pokažem ljudima da vide. Ljudi, pljeskavica izgleda ozbiljno, ljudi. Ozbiljno izgleda pljeskavica. Da, da. Ajde da vidimo. Ajmo, na pola si rekao da sečem. Sigurno si, sigurno. Na pola. Ajde. Sam mislio sa sve somunom, ali može i tako. Pa, hoće, riješ pljeskovicu s ovom, znamo već kada. Gde je vrhunski? Brate. Čekaj, gdje je ovo bocna? A? Ajde, brate, bocni. Oho! Čekaj, bocni mi. Ovo je gurmanska, ali tako? Da, brate. Gurmanska, gurmanska. Punjena, brate, vidi kako. Ono je bilo zanimljivo. Evo. Boga mi. Mi ljud. E? Ovo je ljuta. Ovo je već, molim lepo, može da prođe. Ozmi na pljeska, ću brati da je ja. Ja ću brati ovako malo, da mu ga dam, brate, znaš, ovako. Ovo je somon tako dobro, čovječe. Da, somon je dobro, jezivo dobar. Vidite ovdje, vidite ovdje lepo. Boga mi, brate. Ovo je prava fešta, iskren da budem. Volim da poručim Valterni, stvarno volim. I kad odem u neki tržni centar, pošto uglavnom imaju u tržnim centrima dosta tamo Valterovih prodavnica, zaista volim da... Zato što to je jedno mjesto gdje možeš zapravo da sedneš i lepo kod čovjek da jedeš na miru. Ajmo da imamo suđukice. E, to se već kažem. Imamo mnogo, mislim da je vreme za suđukice. Dobili smo malo i senfa ovdje, imamo malo luka, imamo malo senfa. Da. Ali ne, mene to ne zanima, mene zanima ovo, ba to. Mene zanima ovo, ljudi, vidite ovo. Ej, jeste vidjeli, prirodno crevo, čisto meso, začinjela. Ovo je zapravo novo, ovo je. Jako, sve je dobro, sve je jako dobro. Nemo reške. Što se kaže, prste da poližete, gospoda. Sada je sve dobro. Okej, ovo je ramstek. Ramdaradamdamdam. I zanima me da vidimo, sve ćemo pokažem kako izgleda ramstek, pogledajte kako to izgleda. Sviđa mi se pakovanje, brate. Pakovanje su im od crna, pakovanje su im jako dobro elegantne. Imamo ove veđe krompiriče, da imamo kakvi su. Solidni, klasični. Malo je to da. To je to, klasični veđe krompiriče. Možda bih malo više začinio. Možda malo da budu začinjeni, slažem se. Ali, ajde imamo kako izgleda ovaj ramstek zapravo. Imamo kako izgleda ovo meso iz ramsteka. Stavi ga, brate, na dasku. Evo kako izgleda, lepo pečen, vidi se da pečen na roštilju. Mekano, to moraš kako je mekano. Vidim, brate, vidim kako seče nož, brate. Kako je prošao nož kroz ovo kukus puter. Gledaj, kukus puter je prošao. Hoćemo, nimo kako je. Ajde. Ljudi, ovo je ramstek iz Valtera. Ooo, vidiš lepo. Super, super usavljen. Topi se ustima, brate.
Ovo je jako dobro. Ovo je čak bilo dosta vam, ovo je dosta vam došlo do nas. Malo se jeste ukuvao što se kaže, ali odličan, i pored toga je odličan. Ali realno, topi su ustima. Da. Čutim prelivi ide preko njega, neki malo sem, čini mi se, nešto još ide tu. Ali određeno vrhunski. Određeno vrhunski, zaista. Marinada u Samfilu, nešto je bilo. Biber se također osjeti. Biber u zrnu koriste. Ali ako je ramstak ovako, meka. Kakav li je biftek? E, to me zanima. Brate, kad god budeš bio spreman. Spreman sam. Ajde, otvori. Okej. Okay. Dobijemo ga na tostu, a vidiš? Ne. Okej, također veđi krompirići. I sam. Evo ga, naš biftek od 1500 dinara. Jedno prelepo parče mesa, ako mogu to da kažem, odmah. Realno jeste. Ali, da ga sečem kroz sredinu. Da vidimo kakav je, da li je... Pošto tražili smo da ne bude... Da bude slabo pečen. Tako je. I onda bi dođeš do ovde, evo ga. Definitivno je slabo pečen, da, da. Evo, baš kako treba. Ispoštovali su na maks. Znači, skroz su nas ispoštovali. Ovo je božanstveno, tomu ja moram da uzem jedan deo ovde. Odmah vidim šta se ovde dešava. Vidi, brate, šta se dešava, brate. Vidi, da treba pomoć, brate. Ovo je, što se kaže, hodalo do pre 5 minuta. Dok ga mi nismo stavili kod nas. Reci, brate, kada si spreman. Čekaj, samo da ga... O, boga mi. Ovdje ima ozbiljno mesa. Ovdje ima dosta mesa. Ovdje ima zapravo ozbiljno mesa. U, ja sam malo i uzo kajmak. Biće ti još slađe. Je možda tamo da vidimo kako kajmo. Bože. To je to. To je to. Brate, koliko je mekan. Ovo je nerealno. Ukus goveda. Sočno. Bukvalno se topi meso u ustima. Savršeno ispečeno. Nemojte da zaboravite, ukoliko je ovo vama previše živo, imate u opciju u aplikaciji da napišete da hoćete srednje pečeno, jače pečeno ili slabije. Mi smo odabrali slabije, zašto samo tako sjede biftek. Ali vi ukoliko volite bude srednje ili jače pečeno, apsolutno imate tu opciju. Ali ovo je naravno. Ovo je 1500 dinara, zapravo za tu paru uopšte nije mnogo. Znači, dobri biftici na ovom nivou su 2-3 hiljade dinara. Upravo to sam se kaže. Ali više imamo moč na tostu. Idem, čekaj, tosta sa močem, da pravim kako je. Bože, mili me, to je lepota. Uš, kako ovo dobro čoče. Da. Pustio je sokove na tost. Ovo je prelepa prezentacija. Drugari, znači, zaista svaki put kad poručujem iz Valtera, nikada se nismo razočarali do sada. A isto to možete uraditi i vi, ako skinete Volt aplikaciju, unesete naš kod SD400, dobijete 3 puta po 200 dinara popusta na vaše prve 3 poručbine i jednostavno uživate. Nemojte da zaboravite, dostava je 119 dinara iz bilo kog dela grada. Pored toga imate gomilu sniženja, gomilu lepih akcija, 30% su trenutno akcije na neke restorane, 20% na McDonald's. Ako poručite preko Maxija, ili nekog drugog marketa, imate 30 minuta za garantovanu dostavu. Tako da zaista iskoristite sve te pogodnosti, uživajte u dobroj hrani, uživajte u dobrom društvu, dobrom raspoloženju. Tomo, ja ćemo ovo sada da završimo, a ono što ne završimo će pojesti ostatak rodbine i porodice. Tako je. Lupite like, ostavite subscribe, zagrlite onog pored sebe, recite mu da ga volite, a mi se vidimo ponovo u nekoj narednoj epizodi. Ćao.